Nema ovde mnogo prostora za obostrano razumevanje, mi ništa ne dajemo ljudima što ne zasluže, oni zaslužuju svoje primanje, svoje plate koje su zaslužili. Moram da podsjetim da je Smederevska Palanka doživjela velike poplave, da su ljudi iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod podneli najveći teret tih poplava i oni su sami kao preduzeće bili poplavljeni. Ja im s ovom prilikom zahvaljujem. Naravno, mi smo u blokadi od 22. jula ove godine, blokade od strane Elektrodistribucije Srbije 151 milion, to je ugrozilo i primanje zarada, to je ugrozilo i normalno funkcionisanje i poslovanje Vodovoda. Na konstantnoj smo vezi sa šefom kabineta premijera Vučića, gospodinom Ivicom Kojićem, i imam obećanje da ćemo do petka rešiti taj problem. Ako se taj problem ne reši, stvarno Smederevska Palanka, ne samo Vodovod ili lokalna samouprava, ceo grad neće moći više da funkcioniše. Mi se još nismo oporavili ni od poplava koje su bili pre nekoliko meseci, nisu svi bunari revitalizovani, sad nas je strefila blokada. Moram da napomenem da su neki dugovi i od 2000. godine, znači već 14 godina, ti dugovi su pravljeni već 14 godine i nije realno da se ti dugovi plate odjednom. Nadam se da ćemo naići na pozitivan odgovor Vlade Republike Srbije, da će nam se ta blokada, ne da se skine, već da nam se dozvoli reprogram koji bismo mi plaćali u godinama ili mesecima, zavisnosti koliki bi nam reprogram Vlada dozvolila. Ako se to ne reši, zaista mi možemo svi kao grad, kao lokalna samouprava, kao preduzeće da se ugasimo. Mi ne možemo da funkcionišemo, dovodimo u pitanje funkcionisanje jedan grad od 60.000 stanovnika. Nadam se da će ljudi u Elektrodistribuciji Srbije imati razumevanja za to. Imamo drugu situaciju da bolnica Stefan Visoki duguje Vodovodu 5 ili 6 miliona. 6 miliona za vodosnabdevanje. Pa zar trebaju ovi ljudi sada da isključe vodu u bolnici, da se ne mogu odvijati dijalize, da se ne može obezbediti normalno funkcionisanje bolnice. Znači, radnici Vodovoda su zaista i više nego strpljivi, zaista su imali nesreću i poplave i sada ova blokada, ali nadam se da će nam Vlada Republike Srbije izaći u susret kako ne bismo se i mi priključili nekom štrajku radnika, jer zaista nije ovo zgodna situacija, dugovi su gomilani godinama unazad i mi moramo naći rešenje zajedno sa Vladom Republike Srbije da kroz reprogram nastavimo normalno funkcionisanje ovog preduzeća. Na inicijativu radnika Vodovoda i sa podluci zbora koji je održan u Vodovodu 11. ovog meseca, postignut je dogovor da rukovodstvo opštine dođe na jedan sastanak, sasluša probleme koji su u Vodovodu i proba da pronađe najbolje rešenja, jer je Vodovod evidentno u vrlo teškoj situaciji i finansijskoj i ovako u problemu sa količinama vode, sa crpnom stanicom i sa svim onim što nas je zadesilo i pre i posle poplove. Mislim da je sastanak bio kooperativan, da su nam predsednik opštine, njegov zamenik, izašli u susret, saslušali nas i probali i probaju da reše probleme koji su se stvarno nagomilali poslednjih, evo kažem, i meseci i godina. Razgovor je bio konstruktivan, realno smo izneli i izneli su nam situaciju. Ponuđeno nam je da nam se ovo pomogne, pa ćemo videti dalje kako će, ovo svakako će opština izaći u susret radnicima, tako da vidjet ćemo i dalje kako ćemo da sarađujemo. U svakom slučaju mogu da kažem da smo zadovoljni sadašnjim ovo razgovorom, dalje ćemo da vidimo kako će da se odvija. Štrajk je najavljen samo u slučaju da ne bude, da nismo naišli na razumevanje opštinskih vlasti, međutim naišli smo na razumevanje, čak šta više i na konkretan dogovor. Dobar dan, ja sam Ružica Radulović, predstavnik zaposlenih, predsednik sindikata Nezavisnost, ali odmah da kažem da ovo ne rade sindikati, nego svi zaposleni zajedno. Žao nam je, trebali smo možda malo ranije da iniciramo ovaj sastanak, ali smo se probudili onog momenta kad je došla blokada i naše plate zakasnile. Brzo smo reagovali mi, a isto tako se zahvaljujem predstavnicima Skupštine opštine da su našli razumevanje i odmah došli. Znači, osnovni problem je u blokadi i da ima sredstava za isplatu zarada, nemamo načina da isplatimo. Dali su nam obećanje da će brzo da nađu rešenje da dođe do deblokade, isplata jedne polovine zarada,
a potom vrlo brzo i druge polovine, odmah da kažem, naše zarade su u januaru, odnosno za februar, nismo primili ništa. U dopisu u kome vi vidite stoji govora o štrajku, ali naravno i štrajk je zadnja mogućnost za tako nešto. Ja se nadam da do toga neće uopšte da dođe. Imamo obećanje ne samo oko isplate zarada, nego i oko problema velike koje je direktor naveo, da ćemo češće da se sastajemo i da dogovorima rešavamo problem. Pa ja mogu da kažem ovo da sam ja zadovoljan sa ovim sastankom i da, kao što je predsednik malo pre rekao, upravo smo ovde došli da rešimo probleme. Ja moram još da istaknem da smo mi još pre 15 dana uputili pisma i privrednom društvu u Kragujevcu, odnosno oni su nas i blokirali za taj stari dug, da, i da smo u Ministarstvu za energetiku, elektroprivredi Srbije i, kao što je predsednik rekao, naravno, vladi Republike Srbije i gospodinu Vučiću, da smo zatražili, da kažemo tako, izlaz iz ovog rešenja. Ja sam bio na jednom sastanku u prošli petak sa ministarkom za lokalnu samoupravu i potpredsednicom vlade, gospođom Kori Udovički, gde sam istakao ove probleme koji se događaju ovde u našoj opštini, sticajem okolnosti sada smo u vodovodu, sličan je slučaj u predškolskoj ustanovi, i da smo dobili neka obećanja, naravno uputili smo pismo da će na svaki način sva ta ministarstva pokušati da nam izađu u susret. Ovo malo pre kad je predsednik govorio, ima sastanak i u kabinetu premijera, ali ono što je isto takođe bitno, to je da je jutros Ministarstvo za energetiku zvanično na osnovu naših dopisa uputilo jedan dopis Elektroprivredi Srbije sa tim predlogom rešenja, kao što smo malo pre i govorili, znači ne da nam neko otpiše dug, nego naravno da uđemo u taj reprogram koji nažalost nismo mogli u novembru, kada je vlada Republike Srbije nudila, to jer su uslovi bili takvi da nismo mogli neke rate da uplatimo, ili je to bio uslov za reprogram, ali da prosto sada želimo da dođemo do tog reprograma i da na neki način u ovom momentu, znači, deblokiramo vodovod da bismo stvorili uslove za normalno funkcionisanje. Naravno, vodovod ima mnogo, mnogo problema i mi smo obećali radnicima ovde, kad budemo ovaj deo posla oko deblokade i isplate od naše strane kao pomoć za ove lične dohotke na osnovu tih subvencija koje dajemo vodovodu, da ćemo odmah posle toga krenuti sa rešavanjem ovih zaista velikih problema ovde u vodovodu. I naravno, ja ću da iskoristim priliku da se zahvalim zaista radnicima ovde koji nose veliki teret i sve što nam se izdogađalo, i evo sada bez ličnih dohodaka, još jedan put hvala.